I ćao svima, ja sam Filip i dobrodošli u drugu epizodu Let's Play Yu-Gi-Oh! GX Tag Force 3. I dalje se nalazim u ovoj prodavnici, dakle nismo nigdje išli, malo sam promijenio svoj dek, ubacio sam neke bolje sličice, mada i dalje igramo otprilike isti dek. Sa kartama koje sam dobio u pekovima u prošloj epizodi nisam mogao baš mnogo da uradim, dakle Oyame su sranje same po sebi, loše su, ali bez svih karti, bez polimerizacije i tako nekih gluposti, dek je unplayable, tako da još ne možemo da napravimo taj dek, ali napravit ćemo, pitanje vremena, treba nam samo malo para i idemo da nađemo te pare. Aha, hey, it's time to go to class, moramo da idemo na čas, dakle ovdje morate vidjeti u školi, zapravo možete birati da li hoćete ili nećete, mi ćemo ići zato što je prvi dan. Attention, is everyone here? Oh, and what a wonderful class I have in store, he. Ok, Crawleru. Dobro, tu su svi, otprilike sada pričaju o tom času, to jest o nastavi. Ok, to je to, sada kreće klas, ja mislim da. U principu su otkrili neki basement, to jest podrum ispod, to nije baš ni podrum, ono je džinovsko, neka pećina ispod škole i vi morate idete tu i da se borite protiv nekih duhova. Da, to je čas, to je nastava. Nešto što je čudno u tim duelima je da imate baš malo životnih poena i vi i vaš protivnik, tako da normalni dekovi baš i ne prolaze i bolje imati neki burn deck, tako da ja tako nešto za sad nemam. To znači da danas nećemo da idemo u podrum smrti, idemo class finished. Ok, treba nam novac i zato ćemo nađemo nekoga da izduelišemo i da ga opljačkamo. Jer iz nekog razloga kad pobjedimo dobijemo pare, što znači da negdje su te pare, od negdje su došle, neko je morao da nam da, nisu se samo pojavile. Aha, prije nego što zaboravim, kako se pališ tu si, options, op, sada nećemo imati one dosadne animacije i, forest. Chainsaw Insect, ovo je mili karta, ovo nije loša karta za mili dekove, mada su mili dekovi loši. Ovo je Jose. Ajmo Jose. Time to duel, naravno mi ćemo da se duelišemo. Morali bi jednom da pustimo i Cheza da se dueliše ili da napravimo tag duel da vidimo šta igra, mislim, vjerovatno će da igra svoje anime karte, ali su ovdje dekovi često dosta različiti od onoga što su igrali u animeu, ne baš po arhetipima i to, ali ima dosta karti koje nikad nisu igrali samo zato što su one dobre, kao na primjer Heavy Storm. Ok, ovo je solidna ruka, kao što vidite dodali smo gospodina Rahsa, njega ćemo i da prizovemo. Oh no. Bottomless trap, hole, ok, ipak mu se efekat aktivira i dodat ćemo, to jest ne možemo ga dodamo, možda ga stavimo na vrh deka, to će biti Marauding Captain. Ok, već imamo combo play, da vidimo samo šta radi Widespread Ruin. Ok, imamo dve trap karte, dve solidne trap karte, ovo nije lepo. Ok, i dalje smo dobri, neće ništa, dobro. Evo ga Marauding Captain, jedna veoma interesantna karta, dakle ima i i priču neku, dobro to sad nije bitno, dosta Yu-Gi-Oh karti imaju priču. Ajmo, bra. Ok. Barem znamo šta je, izgubili smo 2000 životnih, ali znamo šta on to krije. I sada ćemo da uništimo to, zato što smo mi pro gameri,
Ne možemo baš mnogo iskreno. Setat ćemo tebe. Ajmo u defense. Imamo widespread ruin, tako da ako je nešto u fazonu da će da ih žrtvuje, imat ćemo odbranu, za sad barem. Ok, ovo je lepo. Imamo i Exiled Force. Command Knight bi sada bio, mislim, jeste dobar, ali nemamo ni jedno jače čudovište, na primjer sa 1800, jer njegov efekat boosta attack tih monstera, to je warrior monstera mojih, tako da bi to sad bilo baš ono što bi se reklo lepo, ali nama treba jedno čudovište. Ok, možemo Gaju. Ajmo tebe, ajmo tebe. A daj, brate, nemoj zajebavati. Da li je ovo moguće? Te baš seruje, brate. Ok, idemo na deckout, to možemo da dobijemo. Deckout ćemo jedan lagano da odradimo. Ok, the A-Forces, ovo je solidna karta, sa ovim ćemo također moći da ih outamo. Lepo. Sad tebe i to bi bilo to. Sad ako ima Mirror Force, to nije lepo, ali ja mislim da nema Mirror Force. Ništa, moramo da rizikujemo, džale. No pain, no gain. A ne. Ne, buraz. Pa ovo nije lepo. Daj, pusti me da igram, evo ga. Tribute. A, brate. Ok, Hayabusa. Setat ćemo. Aktivirat ćemo njegov efekat. Ako ne možemo da napadnemo, možemo barem da mu tarasimo ovog gospodina. Ovo igra samo neke defense karte. Iskreno, ja mislim da ga je briga šta će se desiti u duelu. Želi samo da nas nervira sa... Vidi. Ok, ovo je lepo. Mogli bi da dodamo neku kartu koja ima dobar attack, ali bi također mogli da dodamo Dream Clowna. A daj, nemoj zajebavati, buraz. Šta je ovo, da li je ovo moguće? Pa čekaj, bre. Jebote život. Tako da šta god da smo prizvali, ovo bi se desilo. I sad ću opet seta jedno, tako je, brate. Ajmo Darkblade. Dobro, nećeš ništa na njega da baciš, nećemo da flipamo Hayabusu, stvari, hajde, hoćemo. Ćemo gledati tebe odbranu. Lepo. Šta ćeš sad da baciš? A daj, vrate, idi u kurac, ajde, beži, da li je ovo moguće? A da li je ovo moguće, brate mili, Vidi koji smrad od čovjeka. Enemy controller. Prebacili smo ga u napad zato što on mi skida životne poene kad je odbrani, ovaj očigledno neće da napadne. Možda i hoće sad. Neće da može. Ok. Možda smo trebali da dopustimo da napadne jer bi sad imali jedan special summon od efekta naše dame. Nećemo ništa činati. Ovo nije bilo lepo od njega, ali nećemo ništa činati. Ok, Chamberlain. Setat ćemo te za sad. Ništa, pass. Ok, imamo Dust Tornado.
koji nam ne znači mnogo. Ok, ovo je već lepo, ovo je već lepa kartica. Vratit ćemo... Ok, nemamo baš neke mogućnosti, vratit ćemo... tebe. Znaš kako? Ovako. Šta je bilo? Čekaj. Solemn Judgment, ok. Solemn Judgment, ne znam za šta je čuo. Ok, sad smo već opasni. Sad idemo all in. Ok, ajmo. Ova ima samo vanile, da li je moguće? Nisam siguran da li igrao jednu jedinu non-vanila kartu, ali dobro, sad imamo prednost, ne baš ima 5 karti u ruci, može imati sve, može imati Dark Hole, može imati Heavy Storm, bilo šta, ali mi se nadamo da nema tako nešto, jer ako bi imao uništio bi mi sve monsteri, ja ne bi imao apsolutno ništa. Buraz. Pot of Avarice. Zar nije ova karta bila banned? Vidite ovo. Dobije Pot of Greed za džabe. Da li je moguće da nema ništa? Ok, počela je da laguje na trenutak, dobro. Nemam ovaj đavo. Ja, ovo nije lepo. Dobro. Okej. Sangan. To nije lepo. Egzodija! Zato ne igra ništa u ruci. Lik igra Egzodiju. Da li je ovo moguće? Nisam uopšte razmislio o tome. Možda bi sad imali win. Jer ne aktivira ništa. Nevjerovatno. Ne, ovo nije lepo. Stalno počne laguje kada je njegov potez. Ne. Prvi dan imamo dve karte koje mogu da napadaju, Ok, mislim da smo ovo dobili. Napašćemo sa jačima, da to nije bitno jer nećemo da ga uništimo, ali šta možemo da uradimo? Možemo da uradimo ovo. Beže Chamberlain. Brate. Nevjerovatno. Ne, trebao sam da ga, da li mogu nešto da uradim? Heavy Storm jedan bi mi odgovarao. Da li će dobije Egzodiju? Ne, sad će da ih... Ne! Ok, ovo je dobro. Ok, sada kada znamo da ima Egzodiju, malo nam je i lakše. Zašto? Zato što moguće je da je veliki broj karti u njegovoj ruci mrtvo, tako da... Eto. Ok, može nešto što nije monster, please, može neki spell ili trap koji bi mogao da me izvuče, malo vidi. Da li će jednom da neseta kartu, Buraz, da li ja mogu ovo da ovo mi ne dopušta, Super, nisam ni znao da igram ovu kartu, ali super. Eto ga. Pa koliko ima kopije ovih karti, Buraz, koja je sad vjerovatnoća da ima svaki potez da seta dok ne izvuče Egzodiju. Da će moći svaki potez da seta ovako, jedan monster. Freed. Ovo je lepo. Koga bacamo tebe.
A, samo jedan tribut, o, okej. Ajde, izvuci neku beskorisnu kartu, čovječe. Okej, da li imamo šansu, da li imamo... Nećemo, zato što vam okej, ništa nećemo dobijemo ako samo pesamo. Tako je bre, to, bum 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 bum! Win, zasnoća pobedimo, ovaj nije imao šanse, burat. Nije imao šanse. Nije imao šanse. Yes, not bad at all, naravno da nije bad, let's do it again, ko tebe, neću više, ovo sam sad i nikad više. Da epizoda ne bi bila previše duga, mi ćemo da idemo onda da bacimo ove pare na kartice. Tok, da. Dorothy, okej, what are cards? Ako ne znate šta su karte, ako ste kupili Yu-Gi-Oh igru i ne znate šta su karte, ovdje možete da saznate. Šta ćemo da uzmemo? Da krenemo sa Beginner Monsters. Vidim da li možemo da uzmemo ceo pack. Možemo! Okej. Test pack box, ne pack. Dobro. Okej, ovdje imamo Dream Clown, lepo, ovdje imamo i neke... Kako se zove? Spirit Reaper. Spirit Reaper, to je već lepo. Okej, ovo su Beginner Monsters. Kuribo, okej. Hate, ja mislim da sam vidio. Toon World. Toon Dark Magician Girl. Multiply. Hane. Blindly Loyal Goblin. Također lepa karta. Berserk Gorilla. Ima solidan, to je bukvalno samo Beatstick Kid, The Flute of Summoning Kuribo, iz nekog razloga je baš rare. Ali nije baš neka karta, dobro idemo dalje. Još jedan Hate sam vidio. Card Blocker, vidio sam i Card Blockera ja mislim. Dark Zebra Sandwich. Ok. Hane. Ok, da li ima nešto lepo ovdje, nešto što zapravo mogu da iskoristim. Mada vidio sam i Dream Clowna, verovatno ću da ubacim još jednu kopiju. Toon Alligator. Dosta Toon karti. Ovo je bilo loše, ali Mushroom je jedna od onih burn karti koje sam pomenuo na početku epizode, dakle morat ćemo napravimo deck, kako se zove, deck gdje imamo sve te burn karte da bi mogli idemo u taj podrum, jer to su također lepe pare i nisam siguran šta još mogu to dobijem, ali je zabavno. Ok, sad imamo Time to Gear Up, ok. I'm in Beginner Spells. Ne znam koliko mogu da uzmem. Dobro, ne. Ok, dobro, za malo. Stop Defense, this spell, Earthquake, back to square one, ok. Remove Trap, Stop Defense opet. Hammershot, to je to. Hammershot je solidna karta. Ancient Telescope, Earthquake, Misfortune. Eternal. Ćao. Ok, jesu beginner spells, dobro da nije baš skup ovaj pack, ali za sad nije nešto, baš su beginner. Ja, i below beginner. Mind Control, ok. To! Heavy Storm! Jeste vidjeli? Konačno, imamo Heavy Storm! Da li smo imali Heavy Storm? Ja mislim da nemamo Heavy Storm uopšte, sad ćemo pogledam. Kad završimo... Swords of Revealing Light! Ovo je super. Povlačim ono što sam rekao, ovo je baš super opening. Ovo je baš super. Dve tako dobre karte u jednom ovom djavolu. Ne znam ni koliko sam pekova uzeo. 12? Pot of Generosity, ok.
Da vidimo da li je nju, moramo da vidimo, nju, dobro nju. Ok, Swords of Revealing Light, to je definitivno bilo novo, ovo ubacujemo, ovo je dobro u svakom deku, jeste Lightning Storm, eto, nju. Ovo je toliko dobra karta, ovo je toliko će nam pomoći u duelima, znači Heavy Storm je jedna baš super karta. Naravno možemo igrati samo jednu kopiju što je sranje, ali ono, solidno, sviđa mi se više nego Beginner Monsters, definitivno. Dobro, čini mi se da epizoda već postaje malo duga, tako da ćemo ovdje da završimo. Znači imali smo jedan, dosadan, jedan kancer duel, ali smo zaradili novac i sa tim novcem smo dobili neke baš super karte. Dakle, u sljedećoj epizodi ćemo te karte vidjeti u mom deku i nadam se boriti se protiv nekog malo ozbiljnijeg, možda čak i napuniti srca od Cheza, tako da možemo da otključamo prvi event i uradimo nešto još zanimljivije, tako da to je to što se tiče ove epizode. Ako vam se dopalo, ostavite like, pokažite to kroz komentar, tako da znam da li da nastavim ili ne. Dakle, meni je baš zanimljivo, volim da let's playam ovu igru i nadam se da se i vama sviđa. Ima dosta toga da se radi i bilo bi verovatno baš puno epizoda, tako da ostanite u toku, subscribe-ajte, upalite zvonce, tako neke stvari, znate već, ono, klasika. Vidimo se u sljedećoj epizodi, ćao!